Zrenjaninac Marko Ćurčić, po profesiji fizioterapeut, pored ostalih referenci koje stekao poslu, u lokalnoj i sportskoj javnosti poznat je kao fizioterapeut zlatnog olimpijca Davora Štefaneka. Što se tiče posla fizioterapeuta u timu, moja uloga je da preveniram povrede, da se ne dese. To se najčešće radi masažama i stezanjima posle treninga, kao i nekim procedurama kao što su toplotne procedure, saune, posle toga ledene kupke i specifične vežbe koje im dajem da rade ukoliko postoji neka povreda. Ali naravno, i ako postoji neka povreda... Koje su to glavne povrede koje se dešavaju? Pa najčešće povrede koje se dešavaju su bolovi u mišićima usled preupotrebe. Prosto sport je takav da je ekstremno naporan. Neke statistike kažu da rvački trening otprilike za vreme jednog treninga se potroši od 2 do 2.500 kalorija. To se retko kojim sportom, u retko kojom sportu se to dešava, tako da su to enormni napori za organizam i obično su dva treninga u toku dana u pripremnom periodu. Tako da je jako puno kalorija, jako puno stresa na mišiće, na zglobove, tako da su to uglavnom povrede mišićno-ligamentarnog i koštanog aparata, naravno, ali i razne rasekotine, posekotine, tako dalje, pošto je borilački sport kontaktnije, tako da puca koža često. Sve je proteklo u najboljem redu, što je i rezultat pokazao na kraju. Malo je to izgledalo suviše lako, onako način na koji je on došao do finala. Davor je namestio taj sport da izgleda mnogo lako, uopšte nije lagani. Pošto je prosto izdominirao nad protivnicima, to se videlo na snimku. Bio je savršen, ono, spreman, fizički je bio spreman, nije imao nikakvih fizičkih problema, hvala meni. I jako je bio koncentrisan i fokusiran. U jednom trenutku kad je on pobedio u četvrtfinalu, mi smo ono vrištali tamo, svi smo urlikali, on je samo ovako pokazao kao smirite se i pokazuje još jedna, pa kao onda ćemo da radujemo se, jel? Znači, baš je bio fokusiran na to. Otišao je tamo da to odradi i odradio je. Nije nigde izlazio iz olimpijskog sela, nikakve distrakcije, pažnje, ništa nije bilo, znači prosto sve je podredio tome i uspeo. Od juna 2015. godine je terapeut rvačke reprezentacije Srbije, na šta je, kako ističe, veoma ponosan, pogotovo kada je reč o postignutim rezultatima. Chris Christian, on je vrlo iskusan borac na zalasku karijere, uspeo je da je u kvalifikacionom turniru, evropskom kvalifikacionom turniru za olimpijadu koji se dešava ovde u Zrenjaninu, uspeo je da izbori se za normu. Imao je jako teškog protivnika koji je prosto bio bolji u tom trenutku, bolje spreman, tako da ne možemo da kažemo da... Da, prosto težak žreb je imao i to je to. Dok Viktor se jako dobro borio i on je mlad borac koji, to svi kažu, svi stručnjaci iz sveta rvanja, kažu da je pred njim svetla budućnost. Uzeo jednu evropsku medalju u seniorskoj konkurenciji ove godine u Rigi, srebro. Tek je na početku svoje rvačke karijere, pa sad je trenutno, što se tiče reprezentacije, nemamo nikakvih obaveza, pošto sad kreće liga i klubska takmičenja, tako da oni imaju svoje obaveze po klubovima, ja sam terapeut Rvačkog saveza, tako da sam ja slobodan do decembra otprilike, osim ako se dese neke sitnije povredice, pa onda oni mene obično kontaktiraju da uradimo neku rehabilitaciju. Ali sad su prepušteni sami sebi do decembra, a onda decembra ćemo početi pripreme. Najpre kreće, sledeće godine će biti evropsko prvenstvo organizovano u Srbiji. Tako da za to se ozbiljno svi spremaju i koliko sam čuo, Davor je rekao da će isto nastupati, pošto je to jedina medalja, zlatna medalja koja mu nedostaje. Marko je odnedavno i preduzetnik, gde zajedno sa svojim najbližim saradnicima vodi wellness centar Fizio Spa, koji se nalazi u hotelu Vojvodina.